Prvi konkurs u Pirotu za domaćinstva za nabavku solarnih postrojenja za proizvodnju struje je u toku. Prijavljivanje zainteresovanih je do 20. decembra. Tip proizvođač kupac, znači sva ta solarna postrojenja moraju biti na kraju vezane za naš elektroenergetski sistem. U tom tehničkom delu, znači pored solarnih panela, ovde je predviđeno sufinansiranje sve prateće opreme koja je neophodna da takav sistem radi i da bude povezan na sistem elektrodistribucije. Pored tih aktivnosti, znači mi sufinansiramo i ceo postupak priključenja na sistem, tako da želimo da kada se završi ceo postupak, sistem radi. Mogu da konkurišu vlasnici objekata u kojima žive. Za ove namene iz budžeta grada i Ministarstva energetike izdvojeno je 6 miliona dinara. Model subvencionisanja podrazumeva. Sufinansiranje, malo imamo razliku u visini sufinansiranje, znači opet imamo onih 50% do ukupne vrednosti investicije, onda maksimalno do 420.000 dinara od investicije i u zavisnosti od snage postrojenja koja izabere korisnik, maksimalno 70.000 dinara po kilovatu instalisane snage. Mi smo u toku leta sproveli taj prethodni konkurs za odabir privrednih subjekata, odabrali smo tri privredna subjekta, a građani mogu samo između njih da odaberu onog od koga će da uzmu predračun koji će da im izvodi radove i ono interesantno da sva tri privredna subjekta jesu iz našeg grada. Neophodnu dokumentaciju zainteresovani mogu da dobiju u jedinstvenom upravnom mestu, odnosno gradskom uslužnom centru, a mogu je preuzeti i sa sajta grada. I ovaj konkurs deo je programa koji grad realizuje u saradnji sa Ministarstvom energetike.